Nastavljamo sa serijalom u klinču sa Željkom Tačijem, nalazimo se u kazinu Fair Play. Danas je moj gost jedan momak kojeg pratim pa sigurno skoro već 10 godina, jedan od naših najboljih greplera i BJJ boraca, ja ću slobodno reći, svih vremena. On sigurno neće to za sebe tvrditi, ali ja tvrdim. Aleksandar Milićević. Ćao, Željko. Ne buniš se kad sam rekao da si možda jedan od najboljih greplera svih vremena kod nas. Grappling se i nema ga dugo, ne praktikuje se dugo u našoj zemlji. Tvoj otac je uz neke druge velike majstore rodonačelnik tog sporta kod nas, pa si samim tim i ti počeo time da se baviš jako rano. Pa jeste, od kad se pojavilo kod nas pre 17 godina, to je 2000-te, 18. godina, žerijal je, znači to, da kažem, donio kod nas u zemlju gde smo svi počeli da treniramo. Znači, pre tih nekih 18 godina prvo je otac moj Jova otišao tad sa tim prvim ljudima, da kažem, ne znam ko je bio tu, Lata, Pele, kasnije, možda godinu dana, Dejan Tešić, da, isto Kamen je, kažem, isto među prvima, pre 18 godina počeo. Među vremenu sam ja, tad sam imao neki 13-14 godina, tako da sam 17-18 godina u ovome. Razmišljao sam jedne stvari i to mi je baš zanimljivo. BJJ-om se bave veliki majstori, to jest tri kluba drže veliki majstori i svi se zovu Jovan. Da. Milićević, Žerijal i Manojlović. Manojlović, da. Pa ima verovatno nekih tu. Nisi o tome razmišljao? Pa nisam, da, ali verovatno da ima nešto. Ima nešto i o tome. Ti se ovim sportom baviš, rekao si sam, od svoje 13. godine. Počeo si da se boriš kad? Ja sam od 6-7. godine u sportu, tako da sam krenuo prvo karate, pa onda posle uporedo kad sam krenuo sa džiu-džitsu, krenuo sam i rvanje, pre toga isto boks, kickboks sam isto radio, tako da džiu-džitsu sam odmah posle par meseci odradio prvo takmičenje, znači to je neki 13 godina sam imao i izgubio. Da, neki put nije loše da se krene s porazom. Pa nije, da, ne mora da znači taj prvi poraz. Čak znam neke velike borce koji su čak gubili do crnog pojasa. Posle su bili svjetski prvaci, tako da mogu i kasnije da prelome, nije presudno to u početku pobjeda ili poraz. Svakako taj poraz nije uticao na tebe s obzirom na to da si ti napravio neke velike rezultate i u greplingu i u brazilskoj džiu-džitsu. Pa dobro, jednostavno video sam da je to ono što ja bi volao da radim i onda sam se posvetio tome i putovao po svetu, bio u Americi, tamo sam 6 meseci živeo, trebao sam da ostanem, mada odlučio sam ipak da ne. Pa sam bio i u Nemačkoj i u Brazilu i tako svuda sam putovao. Šta si do sad ostvario značajnijih rezultata? Pod Ruskom federacijom bio sam drugi na svetskom, pre 2 godine prvi na evropskom, sad sam bio pre nekih mesec dana u Zagrebu, bio sam prvi. Šta sam još osvojio, bio sam drugi na svetskim ruskim igrama. Pošto ima tu više organizacije IBF, bio sam isto drugi prošle godine na evropskom u Novog Gi. I osvajao sam dosta se takmiče. To je evropsko bilo u Novom Sadu, o tome pričaš, jel? Ne, tu nisam izašao, sam bio povređen u Rimu. Bilo je pre 2 godine, a prošle je bilo da u Novom Sadu evropsko. To, nažalost, nisam izašao zbog povreda. Bio sam u Nemačkoj, tamo spremao i trenirao isto jednog borca. I tamo sam, nažalost, povredio. Tu su, u Novom Sadu su ostvareni odlični rezultati, bilo je 10 medalja i na ovom evropskom šampionatu je bilo medalje. Jeste, da, pomenuo bi Andreju Sučević, tu je Marko Petković, isto tu je bio i ovaj Žarko, trener Žarlog kluba, nažalost nije uspeo, mislim, da uzme medalju. Marko i Andreja su uzeli za Srbiju sad na ovom evropskom prvenstvu. Ove godine, da, prošle godine, kažem, 10 prošle godine, bilo. Da, bilo je više medalje. Momci iz Novog Sada, isto iz Konstriktora, su uzeli medalje. Koliko je dobro da je grappling i brazilska džiu-džica da su vezani za rvački sport? Jako je bitno, zato što računam da će jednog dana biti olimpijski, ali bez, znači, nekog ozbiljnijeg tako saveza, da su nekoj zajednici, ne vidim da će to moći tek tako. Znači, uz Hrvački savez mislim da će to moći, samo treba malo vremena, jer znaš i sam da je, ono, i sastavni deo MMA jiu-jitsu, tako da, verovatno će MMA postati olimpijski sport jednog dana.
u nekom obliku možda, možda pa, kao pankracion. Pa da, verovatno sa nekom zaštitnom opremom kao što i boks, tako da bit će sigurno. Pre par godina se vodila velika borba i tvoj otac je učestvovao u njoj da se MMA prizna kao sport, to jest da ga vlasti to priznaju i da se savez prizna. Izborili smo se svi zajedno za to i sad imamo MMA savez gdje je i tvoj otac deo toga. Jeste, on je član. Pa jako je bitno da se, znači, da postoji to državno prvenstvo, da ima sad otvoreno prvenstvo, prvenstvo Balkana i samim tim se diže i sport i kvalitet i onda normalno da će imati i vrhunske borce koji će isto raditi kao Bojan Veličković, Stošić, Bojan Mihajlović, UFC-u sigurno. Znači, samo takvim radom nekim može da se podigne kvalitet i zajedničkim radom. Kod nas se to možda malo krenulo, da kažem, naopako. Prvo smo krenuli sa organizacijom profesionalnih takmičenja, pa tek onda se vratilo na amatersko. Je sad, kako je Rođe preuzeo savez, on je stvarno postavio stvari na svoje mesto. Imamo državna prvenstva, sam si pomenuo, imamo ta amaterska takmičenja koja su zapravo vrlo bitna za bazu sporta. Pa jes, kao u svakom sportu, ja nisam vidio da je neko, na primjer, otišao prvo na olimpijadu pa radio obrnuto. Tako da, ovdje jedino problem je MMA što čak ranije odme bio, da kažem, profi sport, profi meč, nisu bili toliko amaterski, onda verovatno kad su vidjeli ljudi da su velike povrede, jer ljudi izlaze nespremni, onda su normalno bitnija ta manja amaterska, kažem, takmičenja za ljude koji se tek uvode u taj neki sport i jednostavno da vide da li su za to ili nisu, jer nije svako, neko shvati posle dve, tri borbe da to boli, da nije jednostavno za to, za neki ozbiljni nivo i onda jednostavno odustane, tako da nije baš dobro da odmah ulazi u neke te profesionalne vode. Ti sa ocem vodiš klub Sekutor koji je jedan od naših najuspešnijih klubova. Ima li nekih mladih momaka koji su budućnost tog sporta? Mislim, pa, generalno, ne samo MMA, i brazilska jiu-jitsu i grappling. Pa ima, mi postojimo dugo, 17 godina, 15, tako da dosta smo se, šta je sve desilo i sa Savom i tako dalje, ali sad je tu Duško Todorović, da kažem, broj 1 u MMA, mada dosta ljudi sad tu čujem da pominju koji nisu iz kluba ili sa strane, nebitno, ljudi koji možda i nisu takmičari, da imamo jednog borca kojeg forciramo, pa ja nisam vidio da negde, ne znam, i svjetski prvaci, svako ko postane svjetski prvak ili ne znam, odvaja se, ali što god ću kažem, i teško je da je jedan trener napravi 10 UFC boraca ili svjetskih prvaka, tako da uvijek je tu jedan zvezda, dvojica i svi su tu, jer da svako može bude taj nivo, onda bi bilo 100 ljudi u jednom klubu, teško je da opstanu na tom nivou, da se trenira pošteno i tako da tu je Duško Todorović, sad je ovaj tu Rifat koji je bio pobednik sad na ovom amaterskom, na državnom što je bilo, nima još tu momaka u jiu-jitsu, Vuko Stešić je bio dobro, sam što je on otišao u Ameriku tamo, poslom i ostao je da živi, takmiči se, ne na, sad da kažem, na tom najvećem nivou jer ni nema vremena, ali ovdje kod nas u jiu-jitsu ima mladih momaka koji sad ne bi nešto posebno izdvajao jer ih ima dosta, ali mislim da ko nastaje da treniraju bit će dobri. To su neki momci od 16-17 godina, isto tako ima i još manjih klinaca od nekih 10 godina koji su već sad, da kažem, ovdje šampioni, ali vidjet ćemo kasnije da li će da ostanu za jedno 3-4 godine. Dobar si mi šlagvor dao sa Duškom Todorovićem. Moj prijatelj i gost Aleksandar Ilić je jednom prilikom rekao da ako, pošto se pričalo da je Duško najbolji borac u 84 kg i ti smatraš također da je to tačno, Ilić je rekao ako je najbolji borac u 84 kg neka se dokaže protiv mene. I onda su krenule priče kako Duško neće da prihvati meč sa njim, čak sam i ja učestvovao u jednoj toj, da kažem, debati, jer su mi sa Megdana rekli da mu je dva puta nuđeno da učestvuje na tom prvom Megdanu, ali da je odbio. I sad, naravno, pošto svaka priča ima dve strane i svaka medalja ima dve strane, koja je druga strana? Pa normalno, ja ću reći da nije odbio, sad ljudi će reći ovaj laži, tako da. Ali nemam razloga, mislim da nijedan borac, zašto bi neko odbijao ili ne smo baš ti ja pričali, ja ne znam, ljudi nisu realni, svako misli da je u nekom centru, univerzum. Ja, eto kažem, bio sam u Americi,
pre 9 godina, kad sam otišao tamo, ljudi ne znaju tamo pričam s Brazilcima, ne znaju izgovori, viče Sergio, da, Rusija, ja rekao jes, kakva Rusija, oni ne znaju gde, šta hoće joj kažem, i onda ljudi se uhvate za jednog borca i sad mu je on kao pik, sad ću ja njega da pobedim, pa dobro, i pobedio si ga, ti to cilj, odeš negde preko, malo dalje, i ljudi ne znaju ni tebe, ni tog nekog borca, i onda shvatiš, mislim, ako si juriš neku karijeru, onda shvatiš da si gubio vremena, ne znači ja sad to da hoću ja kažem da Duško ne smije. Duško je isto prihvatio borbu, isto smo i mi dobili tu neku informaciju da, eto, par puta kad je, smo je tražili da radi meč sa Ilićem, da je on odbio. Ja kažem isto, čisto sumnjam, znači ne verujem baš sve priče, sad je to možda priča neka sa strane, ne znam sad, pošto i ovo, da kažem, ugovara meča i tako dalje, sad Duško ima i menadžera i sad ko prenosi to ne znam, pošto mi direktno ne, niko ne kontaktira svog borca, što i nije profesionalno da ja zovem borca i hoćeš da se boriš sam. Mislim, ne znam da to baš profesionalno, da to tako ide, a nije. Tako da mi nikad nismo direktno borac sa borcem komunicirao, nego uvek preko nekog menadžera i tako da sad moguće da nekad se desi menadžer, ne kažem da laže, nego možda hoće da sačuva borce jer ima neku borbu, ne govorim s naše strane. Ne isto tako, znači to po meni, da kažem, što Ilić odbio sad, ali istina nije, ne znam, mislim da nije, ali ovo da je Duško odbio, nije. U kom smislu može da odbije, to svaki borac zna. Ako imaš meč za mesec dana za koji si spremao 5 meseci koji ti bitan, ne može ti da prihvatiš sad tu borbu, ili ne znam, izaš ti iz forme, pa glupo je rizikovati, ti nisi u nekoj formi sad ti da, i sa većom kilažom kako treba, prvo skineš kilaž, da uđeš u formu, da, znači sve su to neki, da kažem, uslovi koji, znači zahtevaju da se rani najavi meč, što je normalno, daš borcu vremena da se spremi, ali po meni, kao što si rekao, Duško je 8-4 najbolji, zato što je najperspektivniji, ima 23-24 godine, znači on ima tu još dosta prostora za napredovanje, svaki dan sam sa njim, gledam ga i jednostavno kad vidiš da neko nema granicu, da stalno napreduje, to je da vidiš da je on svetski nivo, što i pokazuje rezultatima isto na greplingu, gde je radio sa, da kažem, mnogim crnim pojasima i bio prvi u svojoj kategoriji, isto radio i kickboks, mislim da je bilo prvenstvo Beograda, kada je to radio da prošle godine isto je bio prvi, tako da sve što radim, on je pokazao taj vrhunski kvalitet i nivo. Drugim rečima, ako bi se stekli uslovi za meč između Ilića i Todorovića, vaša strana pristaje na to? Da, normalno. To će isto da je i moj otac došao, on bi isto potvrdio, tako da nema, ja ne znam, nijednog borca koji, mislim pravog da kažem, koji bi odbio meče, nema razloga. Tako da, s te strane, ako bude ponude, normalno, Duško će da prihvati i mi kao ceo tim, tako da to stoji. Sada se vratimo na Sekutor, pre, u stvari tačno 1. aprila, izgorala je sala na Novom Beogradu. Pomogli su prijatelji koliko su mogli, pokrenula se akcija za pomoć, otvoren je račun i ja sad ne znam detalje oko toga, ali znam da je nedavno održan trening zajednički u Ahileju za pomoć ljudima iz Sekutora i to je jedna od jako lepih akcija koja se dogodila. Pa jeste, već sam se, da kažem, javno svima zahvalio, ali opet bi tebi zahvalio jer si ti odmah došao, to je prošlo bilo koliko, možda 5-6 dana. Da, čim si ti saznao, došao si tamo, stvarno tebi svaka čast i ulazio si dole, vidimo si, čak i bez maske dole, pošto nisi normalno. Ja, ti govori s tajma, ne treba maska, ali dobro. Pa isto zahvalio bi se svima, znači, koji su pokrenuli tu inicijativu da se skupi novac, jer stvarno mi smo pre 2-3 mjeseca ušli u taj prostor i da kažem od tih prošlih vlasnika mi smo sve unutra to platili što su oni uložili. Tako smo preuzeli, ja kažem, taj posao, salu i nažalost sve to izgorelo i sav novac koji smo uložili u to je otišao, tako da sad je već mjesec dana od toga prošlo i sad je problem i oko te sale, pošto je to i zagađeno i dalje da se to renovira, ne znamo šta će biti, nešto našli smo drugi prostor, ali vidjet ćemo, dosta je i tu ulaganje, posle troškovi, mesečna renta i sve to zahteva, opet ozbiljan klub bez svog prostora, ja ne mislim da možda funkcioniše sa nekim terminima gde je borcu potrebno svoje vreme da možda trenira od ujutru do uveče. Vrlo često se
tako mogu da se čuju priče sa strane, te ovaj ovakav, te onaj onakav, pa se ne volimo iz ovog razloga, ne volimo se iz onog razloga. Ja sad ne govorim ništa konkretno, već mnogo puta sam čuo te priče. Ali kada je, što narod kaže, stani pani, da. Kada je nekom stvarno loše, svi se nađu da pomogu. Pa jesu, to mi je drago, ja iskreno nisam očekivao da će, ne kažem od nekih ljudi, nego da baš toliko ljudi, da će svi da malte ne podrže ovaj, nas i mislim da i, tako i treba, ja bi isto učinio, jer sport kao sport i to rivalstvo ne može da postoji ako nema te druge strane, kao ja sam sa sobom ne mogu se takmičiti, tako da kogod nije moj neprijatelj, jednostavno to je moj život sport i ja svakog ne gledam ko neprijatelja, nego jednostavno on je neki protivnik. U ringu, na strunjači, van, mi smo prijatelji, mislim da tako treba i da bude. E sad te neke nesuglasice, normalno, koji ispadaju od... Mislim da tu više utiču ti neki drugi ljudi nego sami borci na te neke situacije koje se i dešavaju. Kod tih nekih, da kažem, gluhih telefona, preneo pa kad je to stiglo nije od muve ispod slona. Dosta na to utiču i postovi na Facebooku, ima raznih ljudi koji eto tako vole malo da čačkaju one druge. Svojevremeno si i ti bio meta takvih napada, sad čini mi se ti vidim da i na Facebooku i na Instagramu postavljaš fotografije sa takmičenja i sa treninga i da je to sve što ti zapravo radiš na toj društvenoj mreži. Ali ima oni koji to koriste da bi napali druge ili već ne znam šta imaju već cilj, ali ovaj, ne koriste tu društvenu mrežu ili te društvene mreže na pravi način. To je sad, mislim, dobro si rekao, sad jednostavno to je neki vid promocije, ljudi ne znaju kako se promovišu i kako onda napraviće neki skandal ili će nekog da, kažem, proziva, da piše o njemu, jednostavno da bi privukao pažnju, pošto ne znam da li rezultatima ne može ili šta, ali ja mislim da prvo treba čovjek sam da bude zadovoljan, ne da napada drugi, a napravi rezultat pa onda će pisati o tebi. Ili odnosno ako ne pišu šta te briga, bolje ja da imam rezultat da niko ne zna me nego da je obrnuto, da me znaju, govorim, ako sam u sportu, ako sam pevačica ili pevač, to je drugo. Da, ovo je zanimljivo. Vidiš, ima sad to, i mediji su otišli, čak i moj, na tu stranu, jer kad ja napišem tipa gost Aleksandar Milićević, klikne 1000 ljudi ili 1500 ljudi, nije ni važno, a ako izvučem nešto što si ti rekao u ovom razgovoru, što je onako malo pecka nekog ili je izazovno, mnogo više ljudi klikne. Pa dobro, to jeste, sad da staviš naslov, nećete verovati šta je rekao za Ilića. Da. Ja kažem, nemam ništa protiv. I svakog borca opet ja poštujem koji se bori, kako god šta god da radi, treba ući. Normalno, povrede su, šta god da pobedi, izgubio, pobediš, evo, polomi šaku i tako dalje. Znači, to su neki sastavni deo. Ali, jednostavno, ljudi vole skandal i kad si normalan, da kažem, i tih nećeš odskočiti, to jest. Eto, ako hoćeš da budeš zapažen, mora si drčan da govorim medijski, ali da. Sad opet, zato ja i volim sport i u sport sam, kad uđeš u ring, na strunjaču, gde god, tu pokaži ko sam, znači tu ne prolazi ni dranje, ni jednostavno, neće tu niko uplašiti, svako na tom profesionalnom nivou je tu, zato što je to što jeste, zato što se bori, nema tu razmišljanja da se uplašaš, da se onaj drao pre, šta je radio, skakao, jednostavno, to je samo reklama, kad krene borba, to je drugo, tako da... Pre ovog razgovora mi smo malo pričali kao što to obično biva, da se pripremimo i ti si mi pomenuo da ćeš da se vratiš u MMA. S obzirom na to da si ti davno si radio amaterski, imao si par profesionalnih mečeva, ali dugo nisi radio MMA, ali evo, planiraš da se vratiš? Pa da, imao sam taj jedan profi, sad, to je malo i... Kad sam radio te amaterske, davno je tu bilo i onda nije bilo ni tih menadžera, ni... Jer ja sam radio, da kažem tad kad sam došao iz Amerike, te kvalifikacije za M1, ne znam, sad je to bio neki kao poluprofi, ne znam, nija, radio sa Nemanjom Miloševićem. I onda sam radio s njim, ne znam, njega sam tu nešto pobedio, kažem, to je bilo, nije bilo profi, ali eto, to su, koliko se ja sećam, nešto kao neke kvalifikacije, posle sam radio sa još dva momka i njih sam isto pobedio iz FUS-a, ovaj Miljan, ne znam, sad setim kako se prezio, i još jedan dečko, mislim, Nikola Minić. I ali ja jednostavno nisam išao, niti sam ja znao
koji je to novac u pitanju, šta je, i onda je taj Miljan, on je na kraju otišao, mislim da je pobedio tu jednu borbu M1. Kasnije, posle kad sam počeo trenam druge borci preko, onda sam čuo stvari o kojem se tu novcu radi, tako da možda sam ja tad znao, verovatno bi i radio, jer nije to tako malo, a jednostavno nije to baš ni taj nivo, da kažem, svuda M1, pa svi su vrhunski borci, ima loših, ima boljih, normalno, sve što ideš na veći nivo, stepenik veći je teže, tako da sve ima svoje, sad dosta je tu povreda, ja sam dugo u sportu, imam povrede, ne znam, puknut mi je laka, ne mogu baš da savijem do kraja, išao sam i na VMA i razne ustanove, operacije nema, primao sam neke injekcije iz Francuske, pokret se vratio, ali nije do kraja i imam tu problem malo kad, eto, primam udarca, pričam o MMA, da imam bolove, ne mogu baš da savijem ruku, ne znam šta je bilo kad bi savio ruku do ramena, da bi pukla ili šta, pošto i kad radim u teretani malo čudno izgleda, na vežbe nabače, ovako, jer ne mogu savijem, tako imam diskus herniju i, ne znam, blokira mi nekad vrat i tako, i onda sa svim tim, kad treba da uđeš ring, onda ako kreneš ti razmišljaš, a šta ako ja krenem da uđem, pa me ukoči, pa i onda je to problem, znači, ja odmah razmišljam u nekom većem nivou, sad da radim neki niži nivo, okej, okay, mogu da radim samo parter u boreću nivo, ali ne želim tako razmišljam, da kažem da se radit ću sa lakšim protivnicima, težim, jednostavno ako radim, radit ću sa bilo kim, nije to da ja sad namještam borbe da bi, da kažem, pravio neki skor ili šta već. Jer ja evo imam i 31 godinu, sad realno, iskreno i neka karijera da se pravi s tim godinom u MMA, mislim da je teško, baš zato što je težak oporavak pripreme isto, a bez, da kažem, nekih anabolika i posebne suplementacije na kojem nivou to preko rade, tako da mislim da to nije moguće, teško je bez tih nekih hormona, steroide i tako dalje, nekih sredstava u koje ne ulazim, iskreno nikad me to nije zanimalo jer nikad nisam ni uzimao to. Tako da, samo da kažem, prirodno, isto ti neki suplementi koji su prirodni, bez nekih, da kažem, steroida i anabolika, a mislim da teško može na tom nekom nivou da se radi sa 30 i preko godina. Može, ali teško, to je mnogo manje onda borbi, teže se izlazi iz tih povreda i posle meča oporavak je teži i tako, ima sve svoje. Malo smo promenili ambijent, sada smo u ovim udobnim foteljama. Kako ti se sviđa ovde kod mene u kazinu Fair Play? Super, sve svetli, kao u letećem tanjeru, kao leteći brod u Las Vegasu, jeste. Stvarno je ekstra. Pomenuo si da si bio u Americi, koliko znam, još jedan momak je bio u Americi, to je Aleksandar Rajačić. Zašto pominjem njegovo ime? Zato što je postojala su neke priče slične kao ova između Aleksandra Ilića i Duška Todorovića. Neki rivalitet se pominjaju između vas dvojice. Pa ajde sad, evo, prilika da konačno se u tome javno priča. Pa dobro, već je bilo ranije priča. Pa to je bilo mnogo pre ovoga, kad nije, da kažem, bilo i forum, ovaj, ne foruma, sve je krenulo od nekog foruma, a u stvari nije bilo ovih, da kažem, tih portala i tako na mnogo većem nivou i nekih intervjua gde smo, da kažem, mogli jedan i drugi da kažemo, ali mi se znamo dugo i zajedno smo trenirali pre jedno, možda čak 10 godina, znači pre nego što smo bojice otišli, da, u isto vreme smo mi tad išli u Ameriku, znači pre toga mi smo trenirali i sad, pravo ti kažem, ja ne znam ni šta je bio nesporazum tu, jer smo zajedno trenirali, ja sam trenirao nekog njegovog drugara, među vreme taj drugar me pitao da li Jaca može dolazi da trenira sa mnom. Jer u to vreme niko nije imao od ovih jiu-jitsu, akademije MMA, ne znam i da li je tad bila neka. Bili smo mi kao MMA Beograd i ta teretana u Studentskom gradu, ja sam na vlasnika i tu sam držao neke treninge, tako da sam imao i neke termine. Verovatno oni na Vračaru su bili žerijal, mi su tad među vremenu odvojili. I nije, da kažem, imao verovatno prostor da ja trenira i onda je teo sa mnom. Mi smo to jedno vreme trenirali zajedno, nas dvojica. Tako da, ja iskreno ne znam šta je tu bio neki nesporazum, jednostavno vidim da sam ja nešto tu smetao. Dobro, posle tu su se uključili isto ono što smo već pričali u forumu, na forumu drugi ljudi, kako sam ja bolji od njega, on od mene i onda ja bežim iz kategorije. Ja sam uvijek bio kategorija ispod, mada nikad nije ni problem, sad sam radio sa 12-13 kila težem do 85 kila sam radio u Zagrebu. Tako da tu je ispao neki nesporazum. Mi smo se, da kažem, onako udaljili malo jedan od drugog i tad smo prestali
da treniramo posle toga i svako na svoju stranu. On je sad u Americi i uspešan je i to je jedno vreme kad si mlađi, isto što sam rekao i za te neke MMA borce i za, između ostalog, Duška, da jure jedni druge, onda kad odeš preko, mislim, ima mnogo boljih boraca i onda ne znam šta sad ja kao dokazujem da sam nekog ovde pobedio, odeš u inostranstvo preko, gde god. Dobro, neko te pita koji je tvoj rezultat, šta si ti pobedio sam Macu, on je pobedio isto mene. Pobedio sam Aleksandar, kao pa dobro, super, ko je to, mislim, znaš, ono kao, to neko dobar. I onda shvatiš da to nije problem, okej, okay, odradit ćeš, ili ne znam, kao Fedor, pa dobro, on može, neko ko voli mene uvek će voleti šta god ja da uradim ili njega i da on izgubi, ja da pobedim. Isto Fedor, pa onda izgubi 30 puta, ne znam, od Henderson opet će neko ko njega voli reći, pa dobro, mabuć sledeći put će ga pobedi, 31. Ma sledeći, niko neće kaže, ma ne znam, ma ne, ako neko veruje u njega, jednostavno to je to i tako da to je jedno vreme, da kažem, vrtelo se oko toga na tom jednom forumu, nego sad seti kako se zove i tu je... Borački klub. E, jeste, da. I mislim da je tu nešto i oko Mark Leichnera tad bilo između, a sve to, da kažem, oni momci treniraju, ali se uključe drugi koji ne treniraju, onda ovo je bolji, ma ovaj, da nije bio povređen, pobedio bi ga ovaj, i onda tu krene i normalno povuče, da kažem, i borce, da nekad i oni odgovore, maš ko bi, i onda, i to nije baš pametno, radi svoj posao i to ako treba da se odradi taj meč, šta već, ako treba se pokaže, pokaže, nema tu mnogo priče, tako da to sam shvatio kasnije da... Da, ti spadaš u one borce koji se ne bave tim stvarima, jednostavno baviš se svojim poslom, ideš, treniraš, radiš i ne pričaš mnogo po mrežama. Pa znaš kako, imaš uvek dve strane, ona je jedna i druga, loša i dobra, ne kažem sad loša je ova što se ljudi, da kažem, promovišu na taj način buku, ali ja treniram dosta ozbiljne ljude i da li ti misliš da neki ozbiljan čovjek bi došao da ja sad lomim, sad udem, da udarim ovaj aparat, ga polomim. Mislim, nije problem ni tebi udariš glavom, da ga, ali kako ljudi neki koji su obrazovani ili ne znam, u nekom ozbiljnom poslu reaguju. Neće sigurno reći to vidi ovaj, ali već vidi budalu. Kažem, a opet sa druge strane, mlađa populacija to voli, reći, uvidi ovaj, ali opasan. Ali ja kažem, opet ti rezultatima pokazuješ, ja sam diplomirani trener u sportu i tamo na DIF-u sam dosta naučio od profesora i profesori su mi jedno vreme spremali za takmičenje i hoću kažem, ja sam školovani trener, tako da sve što radim, radim i ne znam, kad Dušku pravim program, znači tačno ima kako se pravi program takmičarski i tako dalje, bazične pripreme, znači sve mora da ima neki smisao šta radiš, tako da i taj posao koji ja radim, karijera, mora da ima smisao kako ja gradim. Ne gradim na osnovu toga, nego na osnovu rezultata i to mi je cilj, uvijek neki sam vrh. Sam si rekao da je brazilska jiu-jitsu i grappling ovde i MMA u ostalom, da su došli pre, ajde kažemo, neki 20 godina. Sad, taj nivo i ovaj nivo ne može da se poredi sigurno, ali kako sad vidiš trenutno stanje u ta tri sporta? Pa, mnogo bolje nego ja stalno pričam ljudima koji su ne znam, ja da odem preko da treniram, da, ali shvati da, kad pričam tako nekom da mi pre 20 godina, što kažem, kad smo krenuli, nije bio internet, nisi imao gde da vidiš tehnike. Uradiš, ne znam, tri vežbe, vrste zagrevanja, ne znam ko sad uradiš, sprol i onaj neki šrim, da kažem, ljudi koji treniraju znaju, ne vežba u parteru, kretnje. I to je to, i ti imaš dve, tri vežbe i ti srećni, ne možeš da sad imaš opciju, i internet je dobar, imaš YouTube, možda viš tehnike, tako dalje, mnogo brže se napreduje. Ko tad, ne znam, za 5 godina, sad za godinu dana možda napraviš tu progresiju. E sad, što pričamo o tom napretku i nije sad, da kažem, ovaj, bilo ta toliko gore. Problem je, da kažem, ta stručnost trenera, ta edukacija. Znači, po meni problem glavni kod, da li je jiu-jitsu MMA, što nema borac svoj bazični klub ili, to ja vidim kako se odlikuje vrhunski sportista ili šampion. Predanost, to jest rad, trud, ok, mora bude atleta, znači da sve to da izdržava i upornost. Znači, šta je najbitnije, kad kažem, ta upornost. E, to je to. Ja znam da je dosadno raditi tehnike, ali dosta ljudi, ma ne, ja ću samo sparingom. Ma ne, ti dobit ćeš osjećaj, da li to jiu-jitsu i to je to. I ti si stigao do tog nekog nivoa i normalno kad dođe neki veći, u ovaj me razbije, onda ne znam, krivi je trener i tako da je, pa dobro, ali odluči se ko će da te trenira, da li
stručnjak ili nemaš trenera pa šetaš iz kluba u klub. Znači, po meni je to, da kažem, problem. Sparing ko sparing treba da bude pokazatelj samo gde si, a sparing neće ti doneti ništa novo, niti ćeš ti napredovati, dobit ćeš osjećaj ili ne znam koje MMA normalno mora navikneš na batine, što je jest. Ali mora da ima neki plan i program, šta borcu fali pa da drilu i tako dalje, imaju ti neki trenažni procesi kako to treba se odvije i tako dalje. Mislim da je to glavni problem što svaki borac hoće bude sebi trener, a to je nemoguće. Vidim ovaj šta radi, ovo ja ću to. Mora trener bude taj koji vidi, sedneš sa njim posle meča, pogledaš na televizoru, gde već na telefonu vidiš ovo si loše radio, tu si blokirao, daj to da popravimo ovaj detalj. Ljudi ne shvataju, ne pričam sad, ne ulazim u kondiciju, hoću da dignem snagu, pa onda dva meseca posle takmičenja, da li džiu-džitsu ima, ja ne treniram, pa mislim kako ti možeš digneš snagu ako nemaš neki na kontinuitet od par godina, pa da kažeš. Isto tako, ja sad vežbaću armbar, ne znam, polugu na ruci mesec dana, pa super, i misliš da si naučio. To mora stalno da se ponavlja, tako dalje, da se usavršava. Ja mislim da je to taj neki glavni detalj gde još može da se digne na veći nivo, pored toga što je sad ima i savez i tako dalje, govorimo za MMA. I mislim da je dosta normalno sad na većem nivou, rade se i razne organizacije, naši radi u Nemačkoj, svuda po svetu i to je jako dobro. I treniraju preko, ali mislim da bi mnogo bolje bilo samo da imaju trenera, kako god, da nisu sami sebi treneri, da kažem. Nisu svi, nikog ja sad, ali ono što sam video sa strane, to je, da kažem, problem ne ovde, nego isto i preko. Primetio sam da se sada mnogi naši klubovi vezuju za neke strane trenere, za neke strane organizacije. Tako i vi imate, da kažem, saradnika Neves. Da. Gile je tu, ima tu raznih stranaca koji dolaze da oplemene naš sport, verovatno i da nešto zarade, da probe nešto zarade, ali koliko je to uticalo na razvitak sporta kod nas? Pa, između ostalo, eto, naš narod, mada, vjerojatno, svima su interesantni stranci kad dođe, sad ne znam ako si Srbin, šta vam zna, ali ne, i onda je dobro uvijek držati nekog sa strane, da kažem, evo, dolazi Brazilac, ja kažem, takmiče se s Brazilcima, evo, oni, svi su ljudi, samo kako ko gleda, ali ljudi sa strane kad čuju da je ovaj Brazilac ili vidi ga kako izgleda, odmah to privlači pažnju, ono već što smo pričali, sama pojava. Ali u jiu-jitsu, znači ima to stepenovanje, graduacija po pojasima i onda ja, pošto sam crni pojas, prvi stepen, znači ja moram da imam nekog trenera iznad koji će mi dati, da kažem, sledeći nivo i samim tim što je moja želja, budem u tom vrhu, moj trener Leonardo Neves je povezan, da kažem, sa svetskim prvacima i s tim akademijama i uvek kod njegove akademije dolaze ti šampioni, čak nekad uspije da dovede vam u Srbiju, što meni jako znači, da kažem svima, normalno uvek smo otvoreni za sve klubove da mogu da prisustvuju. I to je jako bitno da smo povezani sa nekim strancem, ne samo mi, nego isto i ostali klubovi, da kažem, da bi napredovali. Ranije smo imali jednu organizaciju Teslu, sada imamo više organizacija. Imamo borce koji su otišli u UFC, koji idu u Bellator i one koje imamo i u krajnjoj liniji i borci koji idu u FFC, poput Duška Todorovića. Dakle, polako naši momci idu u najveće svetske organizacije. Ima. Da kažem, sad se kristališu te organizacije, što si rekao, mnogo više nego pre. Sad, to je sad neko moje mišljenje, što, da kažem, manje više svi su profesionalni borci. To bi po meni trebalo pitanje, da li će moći, i kao i organizacije, u boksu ima milion, zna se koje prave VBC, VBO, IBF, ima i VBF i VBG i ne znam, ali zna se koje su prave, tako i ovdje. Tako da ima dosta pojaseva, svako osvaja, ali dobro, eto, znači to je nešto što, da kažem, tih nekih par organizacija koje su prave i da kažem vredno su u Evropi ili u svetu i mnogo je normalno sad veći nivo, samim tim zato što ima više organizacije, više borbe, ljudi mogu, ne čekaju godinu dana da rade sledeći meč, nego eto, mogu da rade na mesec dana ako su spremni da rade borbe. I samim tim dižu i svoj nivo i mečeve i onda privlače pažnju i mogu da rade ozbiljne organizacije jer imaju više mečeva. Ranije je bilo uobičajeno da, kao što si rekao, borci koji nemaju svoje matične klubove dolaze kod vas ili kod Jerry Alla ili već u neke druge timove da se malo edukuju. Da li sada dolazi neko kod vas ko nije član sektora? Pa bio je tu, ne znam, Aleksandar Stojčić iz Niša,
Ovaj, sad ne znam, isto Antonio, isto iz Niša. Ima momaka koji dolaze sad, ovaj, ne znam, Bojan Veličković je isto bio pre, mislim, pre jednu godinu, dve, Slobodan Dalimp, Maksimović isto sa Duškom, dosta je trenirao isto. I ja sam tu bio uz njih. I tako da, dosta je tu momaka koji dolaze, da kažem, teško da dođe iz nekih tih, da kažem, suparničkih timova, što je logično. Nisam ja vidio da negde treniraju protivnici jedan sa drugim, ovaj. Ali negde momci koji treniraju preko ili u nekom drugom gradu dođu. Na kom je nivou sada amaterski sport kod nas? Mislim i na BJJ i na grappling i na MMA. Dosta bolje nego pre, ali ja mislim da može to na još mnogo veći nivo da se podigne, samo normalno sve kreće od nekog vrha, to jest ne mislim od saveza, nego od samih trenera. Koliko je trener, da kažem, na kojem je nivou, koji je njegov kvalitet, tako će svog borca naučiti. Onda je, da kažem, u Beogradu je taj neki centar, van toga je normalno manji nivo, jer odatle, da kažem, sve i krenulo, van je mnogo niži nivo, je sad nije ni tu problem, nego je problem koji je cilj, to se uvijek postavlja trener, koji je tvoj cilj da budeš trener, da li ti je cilj da samo zarađuješ, da živiš, da ne bi radio neki posao, ili ti je cilj da budeš vrhunski trener, da ti se ti edukuješ, da ideš, da ulažeš koliko možeš, opet. E, to je dosta ovako neko pitanje koje treba postaviti svakom treneru, koji je njegov cilj, šta? Da li hoće da napravi, da li će da ulaže u svoje znanje ili u nešto drugo, u posao, biznis, eto, da bi živeo, da bi imao čisto novac kao novac, a, da kažem, te borbe ga ne zanimaju i ima tu dosta, postavio si pitanje koje otvara, ne znam, sad ja sam stalno razmišljao o tome, zašto treneri guraju neke borce koji ima nula skor sa Brazilcima, ne znam, koji imaju 40 mečeva i tako, nebitno kakvi su to borci, ali zato što je trener neispunjen, nikad nije bio na tom nekom svjetskom nivou i on kad vidi Brazilac, daj da, sad će ovaj moj da radi, ovaj radi s Brazilcem, ne, onaj normalno ubiće ga od batina, ali trener neispunjen i on hoće da ga, znači svaki iskusan trener neće to da radi, nego će da pravi neki stepenik po stepenik borcu i tek kad vidi neki nivo, onda će da napravi tako neku borbu da bi on pobedio, da prevagne, da li će da bude šampion pobedi ili će da ga vrati možda stepenik dva dole pa će opet da ga diže, a ne da ga gura u vatru odmah i odmah da možda bi taj borac imao neku karijeru, on odmah mu stavi taj prvi poraz, drugi, treći i ide poraz zato što je trener neispunjen i gura borce u te neke mečeve, da kažem, sa ozbiljnim protivnicima, prvo pare i nisu neki. Da li to 500, neke 500 eur, šta ti možeš tim parama promeniš, ne možeš ništa, a možda borac može za 2, 3, 5 godina da uzme mnogo ozbiljniju cifru, možda stigne u UFC, ali trener je taj koji mu je omogućio konto. Sad ja opet nit govorim pojedinačno, to je isto i preko sam gledao, dešava se, ali ja govorim da je to do trenera koji, eto, što smo rekli, koji je njegov kvalitet, da li on bio takmičar, kako se ostvario i koliko je on iskusan da to uradi. Kažem, ako njemu neko ponudi, ili imaš borca za ovog protivnika, Brazilac, u sebi, Brazilac, daj, znači nije bitno da kojeg on ima borca, na kojem nivou, bitno da je ovaj Brazilac i da sad, eto, on je radio njegov, a on zna da će da izgubi, mislim, što je normalno. Tako da, to je ta sad neka Pandorina kutija što se otvara milion i jedno pitanje, pa sad to ide dalje, da li to treba nešto napraviti, neku, da kažem, isfiltrirati kvalitetne trenere, postoje seminari, ali sad neke komisije ili ne znam, kažem, problem je što nije olimpijski sport, jer je uvek kad mi neko kaže, ovo je dobar rvač, ja odmah postavim pitanje, pošto je olimpijski, ali bio na olimpijadi, pa nije, pa kako, što, ako je on, ili ovo je jako, pa dobro, što ne ode na olimpijadu, ima, prođe kvalifikacije, bude u reprezentaciji, znači tu odradi državno, pa bude prvi, pa onda odradi za Evropu, pa onda uzme olimpijsko, ako je to tako. Kažem, sad u MMA je teško. Zato, kažem, sve je relativno, što znači dobar borac, gde? Pobedio je u organizaciji, pa imaš milijardu boraca koji je M1, rade ovamo, to, znači samo je stvar organizacije, uzeo je ovde pojas, ovde je UFC, da kažem, najpopularniji i, da kažem, eto, najbolji boraca. Što ne znači da nema u nekoj ovde domaćoj organizaciji borca na tom nekom nivou. Kada smo se mi upoznali, vi ste radili u 44. bloku i počeli ste polako se širiti. Koliko se Sekutor proširio? Da li se proširio na nacionalnom nivou ili je ostao samo vezan za Beograd? Pre toga smo prvo krenuli u jednoj maloj salici u Studentskom gradu koji imao možda, ne znam da li 50 kvadrata, kaže, to je povezano sa teretanom i jako loši uslovima da je trenirao
Miljan Đurašinović, tasmanijski đavo poznati, da. Pele i tako dalje, dolazili su i tu, trenirali su isto svuda. No, i onda smo prešli tu 44. blok i od tada je, da kažem, krenuo taj neki naš napredak gde smo krenuli i po Srbiji da širimo klubove čak i dalje po Rumuniji, da pravimo te neke kontakte, eto i u Hrvatskoj. I od tada smo, da kažem, dosta dogurali, da kažem, i eto, sa samim borcima, kao i ja, što sam, eto, počeo i po inostranstvu, da kažem, tada u to vreme je bilo teško, sećam se, kad je krenuo jiu-jitsu u Francuskoj, ja mislim, bilo je dalje evropsko, pre 17 godina, gde su išlo samo par njih, ne znam, išlo je Jova Kameni, ovaj, Tajan Boske i Pele, njih trojica, možda još jedan, ne mogu sad sjetiti. Znači, tad su išli na evropsko. I to je bilo jedino neko internacionalno takmičenje. Ali eto, onda posle toga, ja sam, eto, neki 2007. otišao u inostranstvo na prvo takmičenje, napravio rezultat i onda je sve krenulo, eto i ta sala i onda smo krenuli na mnogo veći nivo. Onda su krenuli, znaš, i sam onda onaj, bio je ovaj vatreni ring, taj neki, ovaj... Put ka vatrenom. Da, put ka vatrenom ringu, gde je Bojan Veličković se progurao, ali eto, tad su krenula ta neka dešavanja, eto, onda i, da kažem, i ova tvoja emisija je isto jako doprinosi, možda, da kažem, ne nekom kvalitetu sad neki borac će da napreduje zbog ovog razgovora, ali ne neko dete će da gleda neki mlađi uzrast, neki klinac ovo, pa će da ga pogura da on gleda dalje, pa da se raspituje, da vidi, aha, da vidim ja šta je to MMA, jiu-jitsu i da krene da trenira, tako da dosta ti ovo kvalitetno radiš i to isto pomaže, znači sve to utiče na sam MMA sport, ne samo trener, znači isto utiču i mediji. Hvala ti na ovim lepim rečima, ja se trudim da na pravi način promovišem i sport i sportiste i nastavit ću to da činim ovde u kazinu Fair Play i preko naravno ove emisije koje ide na YouTube-u, a vi nas i dalje pratite na Instagramu, Facebooku i YouTube-u. Hvala na pažnji i vidimo se drugi put.